Sekund, zvonim telefon. Halo, brza pošta. Nisam ja tu, jel možete ostaviti ispred paket? Ja. Mama je Lamir kući. Možete slučajno dovesti ovdje u make-up studio Mary u Travnik. Koja je adresa ovo? Kulna Bana 5. Hajde pa ću ja izgledat, hajde hvala. Fino si sredila sebi, vidi što ti je slatko. Ja sam gledala ovo gledalo, bilo u sobu ovako malo skupo, boga mi bilo, pa nisam. Nego vidi šta ti te šminke imaš, mogli ja malo da vidim? Šta ti ovi kistova imaš? Vidi Bona, da sam znala ja bi kod tebe došla, ja sve šarafeti za likovno ove plaćala skupo. Zašta ti ova? A to se ono malo ovako, jel? Trips. Vidi boja, ako ja bi meni možda ova? Juh. Koliko košta da se ja dođem sama našminkat? Da bi ja i edukacije držat. Ha, žene, vidite me. Vidi maskare. Skoro ti se potrošila, jel da ti ćeš to bacit? Pa hajda, ne bacaš. Imaš još išta da ti ne treba tu? Ako ne treba, ja ću to uzeti. Ja to volim, isto skupljam. Ja sam ti uvijek imala smisla za tu šminku. Koristiš li ti sve ovo da ti neće isteći rok trajanja? Pa ako ti ne treba, ti meni samo javi. Nemaš se ti čega stidit, sve ću ja to ponijet. Ajde da pogledam poslije imam li, jel se šta potrošila, nije to, to sad sve koristim. Dobro, hajde još malo kad ti se potroši. Je moja Meri, tebi vala svakakvi budala u ovaj salon dođe. Ne smetam ja tebi, jel da ja malo reko da vidim, da gledam šta ti radiš, ja. Što me blamiraju. Vidi mamine ljepotice. Se nadal ćemo trepavice stavljati? Pa možemo. Ne moraš, ne treba ti to, šta ću, nemoj, ima ona duge namate. Ti kod mene u familiji imaju baš duge trepuške. Daj mala, pa djekad sam sve daj trepavice. Ne treba njoj, nemoj ti to lijep, to se plaća, jel da još, nemoj. Ne plaćaju se, trepavice su besplatne, to dođu s tretman. A ne plaća se, besplatno, ma mogla si onda, hajde šta fali malo kad si sve da i to. Ja sam uvijek volila to, ali nešto meni očima smijeta, meni odmah krenu suze očit. Ovi su ti lijepe, jel da? Može. Prirodne neke. Može. A što ti je ovaj kafe aparat, dobar? Može li se kafa sa njeg pit? Ko da 15 kafa nisi popila do sad, ne moraš ti čer, gdje ti radi, pusti nju. Kako ću ja primat račeve bez kafe, gdje ti nama jednu? E, hajde vidimo se, dođite mi opet. Evo ja ću ovu kutiju, da mi šta ne poispada. I ovu, ja ne valja prazni rukuć. Hajde pa se vidimo. Ovo ću da imam za mahali. Odnesi mi žena sve.